Jeste, vidim tvojim karmiskom. Evo. Aha, kad mi budu ono... To su dobra. Ozbiljno. Šta? Snozi. Vidi ja kaša koja. No to ovako. Opa. Ovako. Prstima. Prstima? Prstima se jede, pa. A da. Imaš ovdje ovaj Pa da izbar. to već. Ne, imaš ovaj. A da be, prstima se to jede, ko još jede ovim? Their favorite. Their favorite. Maj. Nije maj, nego Marko. Joj, majke. No. Jeste malo častio pa kreneš. Da. Ne, to čast. Ja. Češ da gasim, bre. No, ne mogu važno. Bože. A kad sam ja otišla. Ajde ti. A zove jedna cutkica. Teško putem. Ja. Dobro? Može. To me gledaj. Ma nema se. A? Treba. Cijelu kesu? Sada? Cijelu kesu ti naknuli. Da. Manijače. Šta da, viš to, nemamo taj problem. Zato si ti tako... Brzo provedio. Brzo progasio. A ja sam stondio. Da. A dobro. Normalno. Laše mi je, laše. Mislim laše mi je posle. Pusto lepo kako sad. Ma jebe to lepo. Šta je lepo, jebe te, boli me sinoć.